ja sam Ina, dolazim iz Renjanina, studiram Višu zdravstvenu školu za fizioterapeuta, već 2 godine sam u Beogradu, volela bih da se bavim ovim poslom i volela bih da ovo sve, cijela ova situacija sa koronom što brže prođe, kako bi svi mogli da se posvetimo svojim životima i da uživamo, da se družimo, izlazimo. Hoću da kažem! Ja sam Ivan Ježić, idem na fakultet Univerzitet Metropolitan, smer biznis i marketing. Što se tiče mojih nekih fokusa, fokusiram se najviše na gaming industriju. Smatram da gaming industrija je vrlo plodna što se tiče mnogih stvari. Može tu da se pronađe dosta interesovanja i ljudi. Što se tiče mojih preporuka za gaming industriju, dakle, preporučio bih, naravno, u zavisnosti od raspoloženja, kako je neko raspoložen, tako da se bira žanr. Jedna interesantna franšiza igara koju bih mogao da preporučim je bilo koja igra IDC Gamesa, dakle mlada popularna kompanija koja je tek u usponu. Ali uglavnom svako može sebi danas da nađe na internetu, sve je dostupno i tako dalje. Hoću da kažem! Ja bih htjela jednu stvar da ispričam koja tišti ne mene, već sve moju generaciju koja ima 80 godina, a možda i više godina, tu zagušljivost vazduha u Beogradu. Zašto? Zato što ja živim u centru Beograda. Pored mog stana nalazi se i kuhinja i restoran. Ja se faktički gušim. Ja sam se žalila svuda i svim inspekcijama. Nažalost, ispostavilo se da nijedna inspekcija nema pravo ništa da mi pomogne. Ja kad sedem pred kuću zbog vazduha, ljudi koji prolaze misle da ja prosim, verovali ili ne. Ako sam ja ekonomista i fakultetski neobrazovana, oni misle ja ovako sedim da prosim, pa mi stave neki dinar, neki 200 dinara i to je ipak žalosno. Hoću da kažem! Mi smo trubači iz grupe Turbo Diesel, sviramo po svojim proslavama. Ako hoćete da nas pronađete, da sviramo na vašim proslavama, pronađite nas na sajtu, na mom Facebooku Kevin Kings, bro. Ćao! Hoću da kažem! Prvo što bih rekla, poručila bih narodu našem da nose maske, čak bit će preporučljivo i rukavice s moje strane. U ovo vreme korone najbolje je malo se zaposliti ko ima dvorište, malo po dvorištu, neki sitni radovi, ispod drveća skupljanje lišća, jesen ide, može da se štrika. A što se tiče kuvanja, pa naša generacija zna ceo program, kako ja to zovem, tresi mesi, znači po kući čistiti, u kuhinji mesiti, kuvati i to može biti lepa zanimacija. Hoću da kažem! I treba svi maske da nosite, ne jedan, nema masku, jedan ima. Treba da kupite maske, ne to.